Razgovarat ćemo sa našom dragom gošćom Majom Pavlović, ona je PR Ade Ciganlije. Dobro jutro, Majo, dobrodošla nam. Dobro jutro, hvala vam na poziv. Kakva je sezona na Adi? Šta je ono što imate da nam kažete? Da li ima nekih novina? Sezona na Adi Ciganlije je ona kupališna sezona koja je počela sredinom juna. Da kažemo, protiče u najboljem redu. Nekako se mi uvijek fokusiramo i baziramo na bezbednost na samom kupalištu, jer sada je Savsko jezero i najpopularnije i najčešće naši posetioci dolaze da se osveže i osveženje zapravo traže u Savskom jezeru od ovih toplih i vrelih dana. Naravno, kao je odgovorno preduzeće, uvek ih savjetujemo, kao i naša spasilačka služba koja dežura svakog dana od 10.30 do 18.30 na neka zapravo pravila ponašanja na kupalištu koja treba naši posetioci da ispoštuju. Vidimo da se neki ne pridržavaju pravila i to je uvek treba napomenuti, da pravila postoje, pogotovo na kupalištima, da bi se poštovala iz bezbednostnih razloga. Tako? Naravno, uvek imamo onih posetioca koji uđu u Savsko jezero i, da kažemo, i u toku radnog vremena samo kupališta preplivavaju Savsko jezero i kupaju se u zonama koje nisu obeležena za kupanje. To je zapravo izuzetno opasno i ugrožavanje i sobstvene bezbednosti, ali i bezbednosti drugih ljudi, tako da treba da se malo i osvestimo i razmislimo o svemu tome i da zapravo naša spasilačka služba postoji da bi, eto, možda i pružila i neki koristan savjet, ali da bi se i taj savjet zapravo i poslušao. Uvek napominjemo da se ne ulazi u Savsko jezero pod dejstvom alkohola, psihoaktivnih supstanci i nekako usmeravamo i roditelje sa mališanima da svoju decu upute ipak na bazen za neplivače koji se nalazi na prvoj plaži. Jeste Ada Ciganlije omiljeno mesto i zapravo tu svi traže da se rasklade i nekako da nađu spas od vrućine, ali ono što moram da primetim je to, juče sam u 13 časova baš bila na samom kupalištu i prošetala Adom. Mogu vam reći da većina posetioca provodi vreme u hladovini na klupama i nekako su se ipak sklonili od te vrućine. Kažem i napominjam, ima onih koji ne slušaju savete, ali definitivno nekako ovi svi naši apeli su možda urodili plodom i možda neki ljudi su nas čuli, iako smo i mi dosadni od samog starta. E, baš zato što danas meteorolozi najavljuju također vreo dan, verovatno neki piju kafu, bude se pa će krenuti svejedno ili na bazene ili na Adu. Čega treba da se pridržavaju? To nikada nije na odmet više puta ponoviti. Jeste, treba da se pridržavaju prvenstveno kada Ada Ciganlije u pitanju radnog vremena samo kupalište. Jer znamo da je 10.30 do 18.30. Tada su nam i tu dežurne spasilačke ekipe, ali i dežurne ekipe hitne pomoći. Ada Ciganlije je otvoren prostor, tako da mi ne možemo da utičemo i da zabranimo ulaz našim posetiocima. Ali eto, mogu da sednu u neku hladovinu ili negde u neki kafić, da prosto provedu vreme u hladovini. Ima zapravo i onih koji u jutarnjim nekim terminima i treniraju, jer mi imamo i teretanu na otvorenom i stazu za trčanje koja je u potpunoj hladovini. Međutim, jesu visoke temperature, eto, prosto prvi neki savjet je poštovanje radnog vremena kupališta. Čuli smo i savete doktora da uvek imaju uz sebe neku flašicu vode ili nešto slatko ili neko voće, šta god. Znači da prosto ta voda može da nas hidrira. Svakako na Adi Ciganliji rade sve česme, sve su osposobljene, znači i tuševi. I tu mogu da se rasklade. Znači Savsko jezero neka sačeka možda u najtoplijem delu dana. Ono što je takođe bitno ukoliko ulaze u jezero, bez obzira što je jezero toplo, i da se postepeno rasklade. To je vrlo bitan savjet. Taj ulazak u samu vodu prosto neka protekne, ne odmah da se bućinu, nego prosto da se malo rasklade, da se pokvase sa vodom i tek onda nakon toga da zaplivaju u Savskom jezeru. I sva ona pravila koja sam već napomenula, alkohol nikako nije dozvoljen i najbitnije je da se Savsko jezero ne preplivava i da poštujemo zone koje su obeležene za kupanje, takozvane bove, možda je to približniji naziv našim posetiocima i gledalcima. Meni se čini da nekako vikendom najviše porodice sa decom dolaze kod vas, pa da li postoji neki savjet koji biste baš uputili i njima? Jeste, porodice sa decom su najčešći posetioci, jer roditelji ne rade vikendom pa svoju decu izvedu.
Ono što mogu da, mi možemo da primetimo iz javnog preduzeća je da ti mališani voze bicikle, da se šetaju, postoji šetnje, roditelje šetaju sa svojom dečicom. Ono što je zapravo bitno je da mi imamo i šetališne i biciklističke staze. Znači, ukoliko ne koriste kupalište, vrlo je bitno da i taj deo ispoštuju i ta pravila ponašanja da se biciklistička staza koristi za vožnju bicikala, rolera, trotineta, a da šetnju ipak da se šetamo na šetališnoj stazi. Naravno, uvek bude i onih koji vole da prošetaju na mestima gde nije obeleženo za šetnju ili naši biciklisti ili roditelji sa decom, svejedno, ne postoji kategorija koja je manje ili više poslušna, prosto dešava se, da, dešava se da svi oni prekrše to pravilo, ali definitivno da se poštuju ta neka pravila, da koristimo Adu onako kako treba, da ne bi došlo do nekih neželjenih posledica. A ono što je savet za roditelje na samom kupalištu je već ono što smo napomenuli, da najmlađe čuvaju u sebe, da ih motre i da ih upućuju na bazen za neplivače. I ono što isto također treba skrenuti pažnju, da čuvamo našu okolinu, da ne zagađujemo, da ne prljamo, da bi mogli da uživamo u njenim lepotama. Jeste, vrlo često smo svedoci jednog ne tako lepog prizora na Adi Ciganliji, gde svi posetioci koji dođu smeće nekako odlože na plažama. Postoje kante za smeće gde zapravo može đubre da se odloži i redovno se održavaju i čiste i uvek su dostupne da ih naši posetioci i koriste. To se najčešće i dešava na piknik prostoru jer tu dođu ljudi, založe vatru, roštiljaju. Naravno, popije se neki sok ili voda ili alkohol, uopšte nije sada bitno koja vrsta pića u pitanju i to se odloži na travu. Naše službe rade vredno i pre samog rada kupališta počiste i odnesu đubre, rasklone sav nered, ali prosto jako je bitno. Ada Ciganlija je zelena oaza i to treba i da ostane, da ipak sačuvamo. A da li postoji negde podatak koliko, recimo, dnevno posetilaca poseti vas? Da, pa mi raspolažemo nekim brojem, da kažemo prosečna posećenost nam je između 50 i 70.000 posetilaca u toku radne nedelje. Vikendom, verujte, to može da dostigne... I duplirano. I duplirano da bude i više od toga. Znači, dostignemo neki broj do 250.000. Naravno, imamo ulaske vozilima koje možemo da iskontrolišemo i spasilačke službe na plaži, ali postoje oni ljudi koji dođu, prošetaju se, pa njih možda i ne možemo da uočimo, ali definitivno veliki broj posetilaca dođe i uživa na Adi Ciganliji. Doći ćemo i mi jedan dan da zabeležimo kakva je atmosfera, da li je ovo što smo pričali urodilo plodom, da skrenemo pažnju. Majo, ja vam se zahvaljujem što ste bili naša gošća.